posto, a ja nemam krunu. Pa ko ti ukrao krunu, svet mi kradio. Niko mi ne ukrao krunu, mate sinu. Zar ponovo? Ponovo. Ovoga puta je bacio u jezero. Pobogu, pa šta je sa tim detetom? To sam na tebe što da pitam. Ko vrko mi malo veselje, učini nešto, postoje nemoguće. Ja mu ne mogu ništa, ona da mu sve povlađu. Jedino što tebe gleda, moju posilu nalazi. Prve reči ko izgovorio, bile su mi pa bilo do brilo. A sad ti vas pobjede, samo groznom, groznom, groznom. A da li si ti proverio kako je ta njegova tadija? Imala je sjajna prepora. Najdadlja da se uvanio. Početi predsjednik i druženja dadlja ne dođe. Imala je belu šengu vizu. Njene akcije na bezi rastu svaki dan. Zvuči jako dobro da bi bilo istinito. Zovi Mateju. Spremi se za veliki šok. Ti ga nisi videla skoro. Mateja, Mateja, sine! Dođi ko će te vidjeti da je dobila. Odrešit kesu, kralj će taj, jer sinu želi